rasprava. Pa na čije smo strane? No? Kako ga je nazvao pogrdno čovjek iz Španije pre neki dan, ili Balkancem? Šta smo mi, niža rasa, da? Sram je bilo. Kako se osjećate kad vidite sve ove ljude koji u vašem sredini dalje? Pa fantastično, pokazuje da, da su svi oni Novak. Da je to borba i za njih same, ne samo za Novak, pa i za, vi, i za vas. I za vas ljudi iz Hrvatske. Mi to nikada nismo razdvajali, pa ni Novak. To je za nas uvijek bio isti narod, isto za nje. Komši, prijatelj. Lepo je on rekao, jedan je Bog. Hrist je jedan. Nemojmo više da se trvimo, da im pravimo probleme. Ako, ako Novaka baci na kolena, sve će nas baciti. A njega neće nikada. Zapamtite. Hoće li se nastaviti? Apsolutno, svaki dan. On je već tri dana, moj strin je tri dana u zatvoru. Tri dana je Novak u zatvoru. Najbolji sportista na svetu. Nijedan zakon te zemlje nije prekršen. I taj Scott, taj premijer, ta Scottina su sudila da tako priča o Novaku. Sram ga bilo, sve te političare tamo. I svu tu borbu među njima, između federalne vlade, pokrajinske, ne znam čega više. Samo u stvari zamajavaju javnost, javnost, a moje dete trpi i sedi u zatvoru. Koliko ste malo? Nikakve. A to nije hotel, to je zatvor. Jedno zapamtite, to je zatvor. Zatvor, nisu dali, nisu dali svešteniku jutros da, da uđe kod, kod Novaka na, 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 na Božić, na naš sveti dan. Sram ih bilo, bezbožnici jedni. Rekli ste malo prije da moj mobitel vraćen bio, jeste li uspjeli razgovarati? Prije puta jeste razgovarali, ovaj, je li očekivao ovakvu problema? Ne, ko da očekuje? Ko da očekuje ovo? Ko, bre, od za tako jedno dete, tako jedno čudo čoveka. Na sram ih bilo, ne mogu da prevale preko usana da je to Srbin, bre. I da je najbolji na svetu već 15 godina. Gospodine Srđane, izvinite, ja sam se sad uključio. Mogu da vam zamolim da kažete kako se vi osjećate kad znate gde je vaš sin i kad vidite ovaj narodni podršku iz Srbije i iz celog sveta? A kako ste vi osjećate? Ja se osjećam odlično. Meni je toliko drago da se nadam da, da ste i vama. Meni je drago što je ovaj narod ovdje. Ja sam rekao da je ovo nekoliko miliona ljudi za mene. Ali se osjećam bedno zato što je moj Novak, tako moj sin u zatvoru. Sram je bilo. Dobar dan, televizija N1, Mladen Savatović. Da li imate nekakvu informaciju u kojoj fazi je postupak koji pravnici Novakovi vode da se ospori ta odluka države Australije da mu se ne dozvoli ulazak? Prvo ono što ću da vam kažem. Ja sam uvek bio za vas i uvek sam vam davao izjave i nijednog sekunda nisam izbegavao niti vama, niti bilo kome. Ne interesuje kojoj opciji, kojoj televiziji pripadate. Zašto napadate ljude juče? Zašto napadate ministarku da je bila ovde da se bavila antivakserizmom kada to nijednom reču niti o tome pomena bilo nijednog sekunda? Pretpostavljam da je koleginica videla antivakserske ove, kako se zove, table da su se nosile negde u masi. Negde u gradu. Ne mogu da govorim u koleginicino ime, zaista, ako možeš samo da mi odgovoriš. Samo ostavite na miru više sve. Ovde je Novak u pitanju i naš opstanak. Sa bacanjem Novaka na kolena, svi ćemo mi biti na kolenima. Zapamtite jednom, nemojte da se bavite zakulisnim radnjama, jer se mi time ne bavimo. Možete samo da mi odgovorite na pitanje, izvinite. Mi smo političari, politikom se ne bavimo. Ovo je politički što govorite, ali ako možete samo da mi kažete, mi odgovorite na pitanje koje sam vam postavio. Ili imate neku informaciju o tome u kojoj fazi je postupak koji se vodi za puštanje Novaka da uđe u Australiju? Ne, nema. Nemate odgovor na to? Treba nije odgovor. Hvala. Mogu li ja s vama normalno da pričam? Ja nisam. Gospodine Srđane, izvinite. Mogu li da se ja pitam normalne stvari? Da li ćete nastaviti sa dolaskom ovde pred narod? Naravno, brate. Naravno, rečeno je to svaku dan.
A, da, znači kako to ide, očekujete li da u ponedeljak bude doneta pozitivna odluka, da će... Ma ne očekujem ništa od njih. Šta da očekujem od njih? Pa, Novak je u pravu, Novak ima, Novak ima viziju, ima sve, zašto ne bi očekivali da će onda bude na... Da ostali Open da uzme 10 titulu. Pa evo pitajte Scotta Morrisona. Nole je moralni pobednik. Koliko je pomogao kada je bila požar tamo, sram im bilo. Ja mogu samo da vas pitam da prokomentarišete to što je ministarka unutrašnjih poslova rekla da Novak može da izađe kad god hoće da se vrati. Kako na to gledate? Pa neće političari njemu određivati kad će da uđe i kad će da izađe iz zemlje. Ako sud donese odluku da on izađe ili da ostane, on će se povinovati tom odlukom, jer je to sudska odluka. A političari neće odlučivati o njemu, njegovoj slobodi ili neslobodi, odlasku ili opstanku. Okay, hvala. Srđane, zašto se ne krenem prema ambasadi? Koje ambasade? Pa njihove ambasade. A šta mi da radimo tamo? Pa da demonstriramo. Pa evo, mi ne demonstriramo ovde, mi samo dajemo podršku Novaku. Ovo je odnos, ne samo prema Novaku, ovo je odnos prema svakom od Srbina, svakom državi Srpskoj. Nemamo mi ništa sa ambasadom, nema veze, mi samo dajemo podršku Novaku. Pa jeste, ali tamo i Srpskoj. Ovo je naš dom, Srpskoj dom. Ovo je naš Novak, ovo je naš Novak. I mi dajemo podršku našem Novaku. Ali se suprostavljamo merama koje preduzimaju. Pa dobro, neka rade oni šta hoće. Protiv svih nas ovde. Ovo je odnos prema srpskom narodu. Mi ćemo izdržati. Novak će da izdrži, ali mi, kako ćemo mi da izdržimo pa, svi zajedno? Pa, ako Novak izdrži, izdržit ćemo svi. Zato smo mi tu. Dijana, ajmo. Dijana. Novak izdržao, izdržati ovo. Uvek. Danas smo i mi došli sa plakatom. Jutro smo se slikali, da.